Neće tu da blokiram, povlačim i kontrolišem. I odavde sam. Jedan. Ja opet isto mogu da ga kontrolišem dok ne povučem. Sad on ne može ni da izvuče glavu, mnogo je nervozan. Ja samo protem ruku i uhvatim. I završim. Kako to radi? Ja povlačim. Samo hoću da privučem štap i odavde da uhvatim. Super.